Kućni ljubimac u detinjstvu je najčešće naš prvi i najbolji prijatelj. Ljubimci nas uče kako da razvijemo blisku vezu sa onima sa kojima provodimo najviše vremena. Pozitivan odnos sa ljubimcem pomaže deci da razviju dobre socijalne veštine. Učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz Sremske Mitrovice su nas upoznali sa svojim kanarincima, papagajima, kraljevskom pudlom, leminzima, zečevima, ribicama, kornjačama, mačkama, hrčcima, maltezerom. Imali smo prilike i da se upoznamo sa jednim posebnim ljubimcem po imenu Fiesta. U pitanju je pas belgijska Malinoa, koja sa svojim italijanskim vlasnicima živi u Mačvanskoj Mitrovici, a povremeno jedan Sremac brine o njoj. Mačar se zove Čups. Nema neku tačnu vrstu i mi nismo njega ni udomili. Mislim, praktično smo ga udomili. On je došao kod nas u dvorište. Jednom se samo pojavio i od tad je kod nas. Živi u verandi ispred kuće, u kao kućici. Ima svoju fotelju i jede samo granule. O njemu se najviše brine baka. Mene nikad ne ljuti, jako voli da se igra i volim to kod njega što obožava da se igra. Voli da skače, babu nekad ume da iznervira, nekad ume da grebe i većinom spava. Papagaj se zove Sonic. On je papagaj. On ima 5 godina i njegova vrsta je tigrica. Vrlo je nestašan i šta jede? Sume. Da voli da gricka pustiće? Boji se. Boji se? A kako si ga dobio? Pa tata je vidio kod njegovog ljuga pa je upio. A, pa lepo. A je li ima nešto što se desilo da je vam bilo ili smiješno ili strašno? Smiješno. Pa šta je bilo? Bio je, leteo je po kući i stao mi na glavu. Stao ti na glavu? Da si bio uplašen? Malo. Bio si? Bio si hrabar jako. Lepo. Moj ljubimac se zove Skočko. Najviše voli da se vrti u onome i stalno kopa rupe ovde. Pa redovno ga čistim nikad neće da stalno spava u stvari noću, a danu trči u točku. On jede semenke i kukuruz. Ranije sam prvo imala psa, ovo je moj prvi kućni ljubimac. A ja sam ga dobila tako što smo išli da kupimo u kući hranu i onda smo videli to i ja sam mamu molila da mi kupi njega zato što je bio toliko mali da nije mogao da se vidi. I onda mi je mama kupila zato što je bio besplatan. Ako neko hoće nabaviti, gde da ga nabaviti? U Mačvanskoj Mitrovici, tamo gde se kupuje hrana, znaš, tamo gde gore imaju papagaji i kuce. I kako, šta tražim? Molim? Kako se tražim, jel imate li misa na prodavnicu? Kako to ide? Pa sami tamo uđemo u prodavnicu i malo razgledamo i vidimo. Thank you.
ljubimac se zove Sivko. Voli da jede seno. Kod njega volim to što voli da trči. I inače kad mu i obaveze prema njemu su da ga kupamo, da mu čistimo kavez, da mu menjamo vodu i da mu menjamo hranu. I jednom kada sam ja bio kad smo ga tek dobili, mi smo ga bili pustili napolje. Ja sam bio legao i on je meni skočio na stomak. A dobili smo ga za Uskrs. Nije stalno u kavezu, inače ga puštamo u dvorište. I najviše voli da se igra sa pilićima od komšije. Moj ljubimac je ribica. On je zlatna ribica. Njegova vrsta je lavja glava. Kupili smo ga u prodavnici sitnih životinja. Meni se sviđa kako on veselo pliva, ulazi u dvorac i traži ostatke hrane po kamenčićima. On se zove Patrik i njemu se ne sviđa kad moja mama njega prebacuje u drugu kofu. Šta ja mu radim? To je lična higijena. Evo sad ću vam pokazati kako ga hranim. Onda kucam. I to je to. Moja mama mu čisti akvarijum, prebaci i menja mu vodu, a ja ga hranim. Moj papagaj se zove Gricko, ja se brinem o njemu. Voli da jede salatu, jabuku, šangarete i kupus. Imam puno papagaja. Moj omiljeni je ovaj ljubitasti. Voli stalno da se igraju, ali najviše nervira pogledalo, iritira ih. Noću spavaju cijel dan, se igraju. I svuda leti perje, čak i hranu raznose. Svako jutro kad se probudim, sam čujem njihov glas. A kad ih prekrijem nekom krpom, oni svi učute. Ovo je moj ljubimac Koja. On ima 9,5 godina. Ona je vrsta vodene količe. Ona jede granula i račiće. Ima ona glavicu, 4 noge i ima zeleni oklop. Sa nogama pliva i hoda. Voli da gleda televizor i moj brat Dušan ga je naučila da jede iz ruke. Noću šuško pa to ne mogu da spavam, ali ja ga ipak mnogo volim. Ja sam Jana i hrčak se zove, pa zove se Belka. I jede šargarepu, jabuku, semenke i to je to. I pa tata mu menja vodu i menja mu kavez i nabavili smo ga i baš i imam drugog hrčka, zove se Crni i baš vole da ujedaju. Ja sam
Matea. Ja ću vam da predstavljati veverice. Moji kućni ljubimci su čileanske veverice de Gou. One se zovu Maša i Gricko. Hranim ih sa orasima, lešnicima i kikirikijem. Deda mi pomaže da očistim kavez, a ja kod njih najviše volim što su živahne i vole da se igraju sa mnom. Ja sam Kristina i ja ću danas predstavljati morskog prase koja se zove Gricko. Ja hranim ga maslačkom, ovim, kak se kaže, šargarepom, žitaricama i granulama. Belgijski ovčar od mojih prijatelja, jako pouzdan pas, da, inače je iz Bosne, iz Sarajka je, živi u Mačvanskoj Mitrovici, a dolazi kod nas kad prijatelji kumovi Italijani idu preko. Onda bude po 7 do 15 dana kod nas. Jako privržena, dobar pas čuvar, da, sluša, prošla je faze obuke u Sarajevu, tako da je dresirana ono, i jako je pouzdan pas, privržen gazdi i eventualno prijateljima. Ovako drugo, ne. Inače, belgijski ovčari, malinovi su pretežno policajski i vojni psi. Prošla je obuk za minera u Sarajevu, međutim, na trećem ispitu na njuhu je pala i onda su je ljudi usvojili. Tad je imala 18 mjeseci, inače sve je prošla, sve dresure, samo njuh nije prošla na minama. Inače ona je za UNPROFOR je radila, što se kaže ono, i kad nije prošla fazu obuke, Italijani su je preuzeli ono. I sad je kućevni pas ono, jako je pouzdan ono i... Inače, Italijani, ovo je Carmen, ona je gazdarica i ima Michele. Oni su došli u Sarajevo i Sarajevo su došli vamo poslom i zavolili su Mitrovicu. Tako su napravili kuću ovdje i sad su stalno, trajno prebivalište imaju ovdje. Inače, kao mali sam imao prvo dogu, onda nemačke ovčare, pse volim celog života, još pogotovo sad kad je oni donesu vamo kod nas kući da bude 10-15 dana. Svaka 2 do 3 mjeseca. Ono. Inače, veliki mi je pomoćnik. Kad ja pečem rakiju, pravi mi društvo. Ono. Inače, nije zahtevan pas. Jednom dnevno se hrani. Malo je očetkamo. S vremena na vreme hoće da se pomazi. Inače, ono je baš kućevni čuvar. Je baš pas. Jako je umiljata. Ona voli decu. Nepoznate ne prima u kuću. Da. To dok mi nismo tu ili gazde njene. Inače je poliglota, razume i bosanski, i srpski, i italijanski. Na sva tri jezika sluša komande.